Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom, moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. 20. i 21. aprila održava se simpozijum kancerološke sekcije Društva lekara Vojvodine, Srpsko-lekarskog društva u Institutu za onkologiju Vojvodine. Tema je dijagnostika bolesti dojke i biopsija, a moja gošća je Nataša Parvulović-Bunović, šef dijagnostike radiološkog odeljenja Instituta za onkologiju Vojvodine. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Dobar dan, hvala na pozivu i hvala što ste najavili ovaj naš stručni simpozijum koji se odigrava, kao što ste rekli, sledeće nedelje u četvrtak i petak na institutu. I mi se ovog puta obraćamo stručnoj javnosti. Ko može da učestvuje, ko treba da se prijavi i na koji način može da se prijavi? Pa praktično je popunjen već broj mesta, mislim da je svega nekoliko slobodnih mesta ostalo, jer kurs je akreditovan, kao što ste opet rekli, preko Srpskog lekarskog društva u kategorije simpozijuma do 100 učesnika, tako da smo prešli već nekih 90 i nešto prijavljenih, pa eto, ko je zainteresovan ima još mesta. Naravno i preko tog broja kolege su pozvane ako žele da dođu da slušaju, ali u tom slučaju neće moći dobiti one nama svima preko potrebne bodove, ali nekome to nije ni bitno, ima bodova na drugom mestu, a ovo mu je značajno, pa svi su dobrodošli. Ovo je dobar povod da razgovaramo naravno o bolestima dojke i evo, kao što smo rekli, tema je i ta perkutana biopsija, se tako kaže? Šta to zapravo znači? Znači preko kože, perkutano, kroz kožu, biopsije dojke, odnosno danas je standard u lečenju raka dojke da se prvo dokaže o kakvoj se promeni radi. Ne samo da se prvo sortira da li je zloćudno ili dobroćudno, nego ako se dokaže da je zloćudno, koji tip tumora, koji podtip, puno analiza, odnosno rezultata nam tu daju naše kolege patolozi i uz tu patohistološku dijagnozu o toj morfologiji, odnosno građi tumora, daju nam i informacije o tim imunohistohemijskim analizama i sve to zajedno određuje vrstu lečenja. A da bi uzeli uzorak i da bi došli do te patohistološke i druge dijagnoze, pacijentkinja, odnosno ili pacijent, mora prvo da uradi neku od dijagnostičkih pretraga, da li ultrazvuk ili pregled dojke mamografski. Kada se tu uoči nešto što je iole sumnjivo, odmah se radi biopsija. Biopsiju radimo pod onom metodom pod kojom promenu najbolje vidimo. Ako je to ultrazvuk, što je uglavnom i slučaj, radimo pod ultrazvukom zato što je brza, jednostavna i nema nikakvog dokazanog štetnog efekta. A ako se promena ne vidi na ultrazvuku, to je obično taj neki početni karcinom, taj karcinom dojke koji je još uvek samo u dojci, nije se još raširio, in situ, kako mi kažemo. Često se on prezentuje samo nekim mikrokalcifikacijama, znači malim belim tačkama na snimku dojke. Mi tada biopsiju radimo pod kontrolom mamografa, jer je to tada jedina metoda pod kojom i vidimo sumnjivu promenu. Kada radimo biopsiju, intervencija ne zahteva nikakvu posebnu pripremu. Radimo je u lokalnoj anesteziji, ista ona anestezija koju dobijamo svi kad idemo kod zubara. To davanje anestezije, da kažem, ume da bude neugodno, da pacijentkinje osete kao neko peckanje ili neku nelagodnost u dojci, ali za svega nekoliko sekundi taj deo dojke potpuno utrne i mi možemo bezbedno, znači bez bojazni da će boleti pacijentkinju ili da će imati neku drugu neprijatnost, možemo ući sa jednom malom većom i debljom iglom. Imamo jedan mali aparat, takozvani biopter, i uzeti nekoliko uzoraka iz te sumnjive promene. Da li postoji još neka vrsta biopsije žicom ili ne znam kako se već zove, koja je komplikovana i koja se ne izvodi svuda? Biopsije, znači možemo raditi tako, kao što sam rekla, pod kontrolom ultrazvuka, potom sa još debljom iglom, gde se zaista dobijaju uzorci ovako veličine, da kažem, mog prsta i debljine. To su vakuum asistirane biopsije koje radimo kada imamo te male sumnjive zone, te mikrokalcifikacije.
kad radimo biopsiju pod kontrolom rengena, odnosno mamografa. I tu istu iglu možemo da koristimo da bioptiramo promene, što je izuzetno retko u praksi, pod kontrolom magnetne rezonance. To su 3 vrste biopsije koju mi radiolozi radimo. Što se tiče žice, mi kada imamo tako malu promenu koju bioptiramo, mi umemo često nju potpuno da uklonimo sa biopsijom i na mesto biopsije se stavlja jedan mali, mi kažemo klips, jedan mali marker. To je nešto tipa čiodine glave. Od titanijuma je, ne smeta nikome, ne sviraš kad prolaziš kroz rengen i ne može drugačije da se detektuje, što nekad pitaju pacijenti hoće sad svirati kad prođe kroz neki rengen, jer je to ipak neki kao metal. Ne, to je titanijum. Na mesto biopsije stavimo taj mali klips da znamo, ako dokažemo da je karcinom, a on je jako mali i gotovo smo ga u potpunosti ili u potpunost smo ga eliminisali biopsijom, da znamo kako hirurg šta da operiše, jer on mora sad tu zonu šire odstraniti, pa ta mala kuglica, taj marker bude vodič da mi pod kontrolom rengena stavimo isto tako jednu metalnu žicu koja ima kao udicu ili može imati kao 2 udice, da se još čvršće u tkivo postavi, da se ne pomera i onda hirurg kada operiše prati put te žice, ide skroz do njenog vrha i do tog malog klipsa, malog markera i onda on tu zonu široko odstranjuje. Jer to što mi vidimo našim okom i što je dokazano da je karcinom, sigurno znamo da u okolini ima još ćelija. Nismo uvek sve odstranili biopsijom. Tako da zato obeležavamo žicom promene u dojci. Isključivo onda kad se promene ne pipaju, kad se drugačije ne vidi. A ako je tumor velikih dimenzija, onda nema svrhe stavljati žicu ili bilo kako je hirurgu to pre operacije obeležiti kad se to ili vidi golim okom ili pipa prst. I u tom slučaju onda žena mora da ide na operaciju odmah, je li tako? Mi tu žicu stavljamo neposredno nakon ulaska u operacionu salu. Znači, žena je već primljena na institut, urađene su sve neophodne analize. Ona, pre nego što ode u operacionu salu, dolazi na odelenje dijagnostike da se postavi ta žica. To sve traje ukupno 15-20 minuta. Od kad je dovedu, dok to ne plasiramo i dok je ne vrate, tako se i kalkuliše vreme intervencije, odnosno operacije. Ne, mislim kada je krupniji tumor u pitanju koji je i vidljiv, koji nažalost žene mogu i da opipaju svojom rukom, tada pretpostavljam da žena mora da ide na operaciju odmah. Deo tumora ide na operaciju, a deo tumora se danas leči prvo davanjem hemioterapije, odnosno citostatika, kako već narod to naziva. A koji će vid terapije žena dobiti u slučaju da smo dokazali rak u dojci, zavisi od svih onih parametara što sam rekla, što naše kolege patolozi nam daju kao odgovor koji je tumor. Jer neki tumori dobro, a neki tumori slabije, a neki tumori, da kažem, gotovo nikako ne reaguju na hemioterapiju i naravno neće onda svim ženama. Malo je danas više to sve personalizovano nego što je bilo ranije. Da ne dobijaju svi tipsku terapiju, ali neće svima isto delovati. I sada mi možda ovde pričamo malo stručnije, međutim znamo da je karcinom dojke, ja mislim, drugi po redu kada je u pitanju smrtnost, kako u Srbiji, tako i u svetu, i znamo da to žene jako zanima. Da li Institut za onkologiju Vojvodine uspe da prosto i pregleda i da zdravstveno nekako sve te žene obezbedi koje dolaze u institut? Kakva je situacija sa listama čekanja? Postoji li ona? Pa dobro kažete, pričamo stručno, ali ja sam se stvarno trudila da bude maksimalno jednostavno da može narod, kako bih i rekla svojoj pacijentkinji kad je prvi put vidim. Pa vidite ovako, iluzorno je očekivati da sve žene Vojvodine mogu da se operišu u Sremskoj Kamenici, onda Sremska Kamenica kolika je velika zgrada pa treba još 10 puta da je tolika. U praksi manje više svaka opšta bolnica u Vojvodini ima hirurge i uopšte ekipu osposobljene za lečenje, odnosno operaciju raka dojke. Jeste da se u Kamenici vrše neke vrste operacija koje se ne vrše na drugom mestu i zato budu žene našim hiruzima upućene. Lečenje raka dojke tako što se otkloni svo tkivo dojke i zdravo i bolesno,
Ostavi se koža i bradavica i onda se na mesto gde je bilo tkivo dojke stavi proteza, implant. To se radi od svih nabrojanih centara jedino na institutu u Sremskoj Kamenici. A da li u tom slučaju žene treba duže da čekaju? Ukoliko žele, ukoliko su mlađe žene, naravno i ukoliko žele... Ne, vidite ovako, Institut za onkologiju apsolutno ima, na institutu apsolutni prioritet imaju onkološki pacijenti. Bune se žene koje imaju neke dobroćudne promene, a treba da ih otklone ili žele da ih otklone, smetaju im, nerviraju ih, bole ih i tako. One se bune što čekaju više meseci na red za operaciju, ali zaista ta promena u njihovoj dojci je potpuno bezazlena i bezopasna. Može li ona prići u malignu promenu? Ne. Promene koje su dobroćudne u dojci su dobroćudne od početka do kraja, a ono što ne valja, što je rak od prve ćelije do zadnje je rak. U dojci nemamo, u nekim drugim sistemima i organima imamo tumore gde ima to neko, ajde da kažem, preklapanje, imamo i te borderline, imamo granične slučajeve. Jel, operiše se, ne znam, tumor jajnika, pa je dijagnoza borderline tumor, znači graničan slučaj. Tada se leči kao zloćudan tumor. Ali on u suštini nije ceo ili nije svrstan ni u dobar, ni u loš, ali jeste u taj graničan. I imamo neke druge tumore u telu koje, ako dovoljno dugo stoje, rastu i razmnožavaju, se jednog momenta uđu u tu malignu fazu. U dojci to apsolutno nije slučaj, odnosno nije dokazano danas da medicina zna da je nešto bilo dobro prešlo u loše. Može samo da nije možda dobro vođeno ili dobro praćeno pa da je od starta bilo loše. Međutim, ima neka relativno, ajde novija, od pre par godina klasifikacija promjena u dojkama, gde su dojke podeljene na promjene nekih 5 kategorija, pa pošto je dojka brest, pa su B od 1 do 5. Ima neka, meni zanimljivo ovako, kad god dobijem to kao nalaz kod pacijentkinje, B3 kategorija, to se kaže, to su lezije nejasnog malignog potencijala. Ali do juče su, do te nove klasifikacije, to svrstavano je bilo u dobroćudno, danas je to malo pomereno kao, ali se uvek operišu. Uvek je naš zadatak, kada nađemo takvu promjenu, da se ona otkloni, da ne raste. I sada evo možemo pomenuti i prevenciju. Pričali smo da žene do 40. godine treba da rade ultrazvuk dojke, nakon 40. da treba da rade mamografiju, pa se onda u nekom momentu kombinuju te dve metode. Evo možemo nešto više o tome da kažemo. Jeste. Prvo šta nam determiniše, šta određuje kojom ćemo metodom pregledati žene, prvo su to njene godine, a isto tako važno struktura njenih dojki. Jer nisu sve žene koje su mlade sa žlezdanim, gustim dojkama, a sve starije gospođe da imaju tako tu involutivnu, tu staru strukturu. To nije tako. Ima puno tu i genetike koja uslovljava strukturu naše dojke. Tako da prvo se vodimo godinama i prvo ćemo raditi ultrazvučni pregled kod žena mlađih od 40, a tu neku prvu baznu mamografiju kao zaista jedinu dokazanu metodu da smanjuje stopu umiranja od raka dojke, uradit ćemo sa 40. I onda ćemo buduće preglede kreirati naspram strukture dojke. Nekom će trebati i sa 40 i sa 50 ultrazvuk kao češća metoda pregleda, a na 2 godine kao screening ćemo ženama raditi samo mamografiju. A nekim i mladim ženama, mlada žena, velike dojke, masne strukture, ultrazvuk je tu kao metoda vrlo limitiran, nemoćan. Vi možete ženu pregledati u krug 100 puta, ona može da ima mali početni karcinom koji vi nećete vidjeti zbog te strukture dojke. Jer masno tkivo upije ultrazvučni talas i vi ne možete ženu da pregledate i onda predložimo, pa neće sad svaki dan raditi mamografiju, radit će sada, pa možda za 2 ili više godina, ali pravimo neku kombinaciju, opet prilagođeno ženi posebno. Spomenuli ste, imamo i treću metodu, o njoj se ne priča puno zato što to je magnetna rezonanca, znači magnetno-rezonantna mamografija. Ne pričamo puno o toj metodi jer stvarno smatra se da svega 5% žena zahteva ovu dijagnostiku u odnosu na ostalih 95% koje zahtevaju mamografiju i ultrazvuk. Magnetnu rezonancu može da indikuje samo onaj ko se bavi usko stručno dijagnostikom bolesti dojke.
Pa ako ne možemo prethodnim metodama da donesemo zaključak, ako dokažemo karcinom, pa sumnjamo da imamo još fokusa u istoj ili drugoj dojci, tih nekih malih, sitnih, koje ne možemo jasno mamografijom i ultrazvukom da definišemo, radimo magnetnu rezonancu. Postoji jedan tip tumora dojke, zove se lobularni karcinom. Smatra se da, odnosno statistika pokazuje da 10% žena koje obole od raka ima taj tip. On hoće često da ide tako, da zahvati veći deo dojke nego što ga mi vidimo na dijagnostici i hoće često da ide i u drugu dojku, u istovremeno ili sinhrono ili asinhrono sa inicijalnom dijagnozom. I kad recimo radimo biopsiju, ako dokažemo lobularni karcinom, mi preporučimo ženi da uradi magnetnu rezonancu. Tako kažu strani ozbiljni protokoli, mislim ozbiljnih zemalja koji su iz jednog velikog iskustva proistekli. Kada imamo ženu koja je već lečena od raka dojke, zračena, možda i više puta operisana, pa tu imamo brojne, grube ožiljke, ne možemo nekad mamografijom i ultrazvukom da kažemo da li u tom ožiljku ima novonastalog tumora, tog nekog recidiva tumora ili novog tumora, svejedno. A razmišljam, ako sad uzmem još iglu tu da ubodem patohistologiju, da dobijem, možda neću u pravo mesto, jer to je sve jako kompleksno i teško za dijagnostiku, jednostavno uradimo magnetnu rezonancu koja nam kaže da li je to što vidimo samo jedan ožiljak, grub, velik, nepravilan, ili tu ima tumora. Tako da magnetna rezonanca je odlična metoda, ali i ima svoje mesto i ne treba je raditi zaista kada za to nema strogih indikacija, zato što metoda ima jednu i veliku manu. Metoda je visoko senzitivna, ali je jako nisko specifična. Hoću da kažem, ako žena ima i neki najbanalniji fibroadenom, najbanalniju dobroćudnu promenu u dojci, mi kad uradimo magnetnu rezonanciju, hoće da nam pokaže da je sumnjiva. I onda mi ženu zbog tog pregleda, koji nikad ne bi, koji u stvari ona ne treba ni da uradi, mi je vodimo u nepotrebnu biopsiju. Tako da metoda je vrlo, pa sve vuče za sobom, i troškove lečenja, i stres, i nepotrebno, nešto nepotrebno. A znate kako ipak u narodu, hajde da kažem, radim sa ženama svaki dan, misli ako uradi magnetnu rezonancu da će ona sve probleme ovog sveta da je reši. Neće. Treba metodu koristiti zaista kada to struka nalaže, odnosno zahteva. Da, ali često imamo i slučaj kada ste pomenuli tog asinhronog pojavljivanja malignog tumora u drugoj dojci. Evo, ja sam nedavno čula da je prijateljica, mama moje prijateljice, dobila nakon 25 godina u drugoj dojci tumor. Dakle, te žene koje su već jednom imale treba baš da se pregledaju. Se moraju redovno kontrolisati do kraja života, jer su one u povećanom riziku da će u toj istoj ili u drugoj dojci razviti karcinom. To naše pacijentkinje znaju i ne mogu reći velika većina pacijentkinja se zaista redovno kontroliše. Kada razgovaramo o prevenciji, treba reći da tokom korone se nisu radili na primaru screening programi, sada je to ponovo aktuelno i rade ga žene od 51, ja mislim, do 69. godine. One se pozivaju iz call centra Doma zdravlja Novi Sad da urade mamografiju. Od 50. do 69. godine, kaže, nacionalni screening program. Koji mi sprovodimo. Koji sprovodi Dom zdravlja Novi Sad, ali imate i vojvođanski screening program koji je krenuo pre par godina paralelno i odlično obuhvata malo, ajde da kažem, ruralnije sredine i ženama čini tu metodu mamografiju dostupnom. On ide od 40. godine. Mislim da nisu postavili strogo tu gornju granicu, tako da svako je dobrodošao kad se pojavi taj, da kažem, kombi koji je adaptiran. Da, tako da odlično je, sjajno je. U Vojvodini mi imamo 2 programa koja, ne mogu reći nezavisno, nego odlično u jednom sadejstvu funkcionišu. A samo bih dala sebi za pravo da prokomentarišem to da 2 godine nije bilo skrininga zbog korone ili 2 godine ne znam šta, ja uglavnom čujem kao komentar od žena koje nisu 20 godina pregledale se i onda im je sad ove 2 godine naravno kriv grad, kriv kombi, kriv pokrajina, doktori i svi koji su uključeni u skriningu. Sigurno da je 1% žena nije dobio
pravovremeno u toj koroni koja realno još uvek postoji, nije odjavljena epidemija koliko, jel svi znamo. Ali gde je bio blokiran zdravstveni sistem potpuno i niko se nije bavio drugim pitanjima. Iskreno, Institut za onkologiju Vojvodine u Sremskoj Kamenici nije stao ni jedan dan, dijagnostika nije stala ni jedan dan, odgovorno tvrdim jer tu radim svaki dan, tako da po domovima zdravlja možda jeste i tako skrining, ali sigurna sam da nijedna žena sa nekim čvorom koji je primetila u dojci da je otišla u bilo koji dom zdravlja nije bila pregledana ili negde upućena. Sigurno nije vraćena kući pa kaže dođi kad prođe korona. To je neki moj utisak od onog što čujem za pacijente, a ti koji se bune se oni koji baš ne bi ni otišli na taj screening program. Eto i to je moj neki lični utisak. I onda treba i da apelujemo na pacijente i ne znam da li još uvek važi ta statistika da godišnje 4000 žena u Srbiji oboli od karcinoma dojke, a da 1600 žena izgubi život od ove maligne bolesti. Pa malo je dignut taj zadnji podatak jer je sad tu 4700, i mislim iz 2021. da sam našla a nije više 1600, nego je, ne znam, 1800. Mislim, malo su se, naravno, povećava se taj broj. Sad, izvinite, ne mogu tačno da se setim, ali nije to toliko ni bitno. Bitno je da se žene jave na pregled, da ne sede kući i tako kako kaže gledam u telefon mesecima, nikome ne zove na pregled dojke. Izvinite, molim vas. Pa morate stvari uzeti u svoje ruke. Nekoliko treba ići na ultrazvuk i na mamografiju? Pa mi savjetujemo onako naizmenično. Ako je screening mamografijom, koja je jedna etablizirana metoda za ranu detekciju, a time i za redukciju smrtnosti, da ako je to ide na 2 godine, onda da umeđu vremenu hoćete ili ne, ponudimo ženama između dete na ultrazvuku, a nekim ženama mlađim, ženama sa gustim žlezdanim dojkama, ženama koje su već operisale i neke dobroćudne promene, ženama koje su dugi niz bez kontrole lekara na nekoj hormonskoj terapiji, ženama koje su imale mamu, baku, tetku u porodici. Hoću da kažem, njima onako malo strožije kažemo da treba da se kontrolišu opet za godinu dana. Damo im prostora, pa ko želi, ko ne želi, da ispoštuje tu neku našu preporuku, ali ja ne mogu reći, ja radim tu gde radim, žene su lečene, žene su mahom disciplinovane, pa agitiraju i svoju familiju, i svoje ćerke, svoje snaje, svoje unuke i onako nekako imam već i baku i mamu i ćerku kao pacijente koje već godinama pratim, tako da mislim da su te žene jednom su se pekle i znaju šta su prošle i one su ozbiljne, ali nama su interesantnije za priču ove druge žene. Koje još nisu možda osvestile taj rizik. Pa koje će reći da ne može da dođe u dom zdravlja na red ili u Kamenicu, a privatno neće jer je jako skupo, a potrošit će novac na frizuru koliko košta jedna mamografija koju radiš u 2 godine jednom, a frizura se stavlja jednom nedeljno. Znate, to je sve malo i do mentaliteta naše da apelujemo posebno na one žene koje su u rizičnoj kategoriji, to su starije žene, žene koje imaju nekoga u porodici, gojazne žene, žene koje nisu fizički aktivne. Genetska predispozicija, to smo rekli. To koje ima u familiji. I dugogodišnje korišćenje neke hormonske terapije. Neke, da. To mogu biti čak i antibaby pilule, je li tako? Pa mogu. Pa mogu. Mislim, ja to čujem u praksi. To zašto? Vi možete otići u apoteku kupiti džez, dijane ili već šta je aktuelno među devojkama i to tako piti. Bez ginekologa, bez ikoga. Tu je ginekolog taj koji propisuje i koji treba da pre uvođenja hormonske terapije mladoj ženi obavezno uradi se ultrazvučni pregled dojki. To stoji u protokolu. U protokolu za vantelesnu oplodnju opet zavisi žena koliko ima godina. Imate tu žene od 40+, tu treba uraditi i mamografiju pre započinjanja ciklusa. Ne vidim da se to baš u praksi drže toga. Više žene same nađu to kao podatak negde na internetu pa samovoljno dođu da urade pregled dojke nego što im to možda lekari sugerišu. A imate i ono da dobije, znate, u pripremi za vantelesnu oplodnju dobije ovako jedno 200 analiza koje mora odraditi pa sad ta jedna ultrazvuk dojke može da se... Nije tako neophodna baš. Ali
to su zaista kategorije kad treba da se pregledaju dojke. I upravo smo pomenuli, dakle, i te faktore rizika, tu je naravno uvek i pušenje, rekli smo odsustvo fizičke aktivnosti, loša ishrana, odnosno ona neizbalansirana, šta još možemo dodati? Dobro, ja ću kao pušač da malo taj faktor pušenja tu stavim sa strane. Nije od tih dominantnih faktora, ali svakako nije dobro. Pa navela sam mahom, znači, u prvom mestu ženski pol i godine. Svakim danom, svakom godinom života mi postajemo naravno starije i imamo veći rizik. Tu porodičnu istoriju uzeti ozbiljno u obzir koji ima ne samo dojke. Znači, tu treba sagledati svu svoju užu rodbinu po pitanju maligniteta tumora bilo kog žlezdanog organa. Imate ozbiljnu povezanost karcinoma štitne žlezde i karcinoma dojke. Karcinoma dojke i karcinoma jajnika, što se zna, to već svi znaju. Ako je neko u familiji imao od muški karcinom prostate, ako su imali karcinom pankreasa, to sve treba uzeti kao rizik. Ne samo dojka. I ne samo sa ženske strane, što žene uglavnom rade. Da, pa kao imala mi baka, ali tatina mama, kao ja nisam u riziku, jer se nasleđuje sve po mami. Mislim, mi gena pola dobijemo od mame, pola od tata. Kako za boju očiju, kose i ostalo, tako i za ove loše stvari. I evo možemo da pomenemo koje su još teme simpozijuma koja, evo da ponovimo, se održava 20. i 21. aprila na Institutu za onkologiju Vojvodine. Pa vidite, ako simpozijum jeste stručnog karaktera, namenjen je lekarima na specijalizaciji i lekarima specijalistima, već kao ja što sam radiologije, koji se bave ovom temom i žele malo da obnove svoje znanje ili da čuju nešto novo i imaće priliku da čuju šta se kod nas na institutu radi. Konkretno, naš direktor, profesor Radovanović, će imati predavanje i pozvanje da se nama u ekipu da predaje na temu baš tih subkutanih mastektomija, znači lečenje karcinoma dojke sa odstranjivanjem kompletnog žlezdanog tkiva i stavljanjem proteza i prikazat će 20 godina Instituta za onkologiju na ovu temu, što će svima biti interesantno, jer kad nešto radite ne samo da su prvi i jedini, nego već i imaju naši hirurzi veliko iskustvo. Znači, u tom lečenju tu će naši onkolozi predavati onako jedno predavanje sveobuhvatno o savremenoj hemioterapiji lečenja raka dojke i naša koleginica patolog će dati te nove smernice u toj patologiji i toj imunohistohemiji. Doktorka Basta Nikolić, koja vodi vojvođanski screening program ispred kliničkog centra, će nam postaviti, prikazati, da kažem, osnove tog programa i dati neke prve rezultate, pa ćemo eto svi čuti šta je taj program za sada uradio. Program je malo pred koronu krenuo, pa je stao i nastavio se dalje punim ga tempom, tako da vi željno čekam da čujem. Ostalo su moje kolege sa instituta, tako da pričat ćemo dijagnostiku. To je i tema savremena onkološka terapija karcinoma dojke. Šta je savremeno? Šta je to što je najnovije? Šta je to što je drugačije u odnosu na terapiju i na lečenje od pre? Da, to je ovo što sam rekla da će naši onkolozi prikazati. Pa novi citostatici, nova biološka terapija, nova imunološka terapija, razne te terapije održavanja koje žene i posle lečenja godinama koriste. Nije to samo kao ranije dobiješ citostatik i završio si lečenje, pa je kasnije bila uvedena hormonska terapija, ta antiestrogena, to žene znaju, taj Nolvadex ili Arimidex, otprilike 1,5 lek je postao. Sad je paleta lekova široka, tu se zaista mnogo učinilo u poslednjih, ne znam, deceniju i kraće. I stvarno imamo nove lekove. Kada je u pitanju ta hormonska postoperativna terapija, ako su nas hormoni upravo doveli do te bolesti, do tog karcinoma dojke, koliko je logično lečiti posle taj karcinom takođe hormonima? Da li to može da dovede do nekog drugog novog maligniteta? Ne, to se zove hormonska terapija, a to su blokatori hormona. Tako da, mislim... To je antihormonska terapija. Pa, zove se hormonska jer blokira hormonske receptore. Ali opet, da bi žena dobila, tumor mora biti hormonski zavistan da bi dobila tu blokadu, da kažem.
I to su generalno prognostički bolji tipovi tumora nego koji su hormonski nezavisni. Njima onda nema taj vid terapije. Jer mi imamo hirurgiju kao lečenje, imamo hemoterapiju, imamo zračnu terapiju koju svaka maligna dojka mora da dobije, da se ozrači nakon operacije. I imamo sad, pa ima izuzetaka, to su radikalne operacije koje su, znači, amputacije i kada budu rubovi preparata čisti, kad nema na rubu tumora, odstranjene dojke, ali na sreću to je danas izuzetno retko. Kada sam ja došla na institut pre 21 godinu, većina operacija su bile amputacije i sve više i više te poštedne operacije. Znači da ostane tkivo dojke, da se rak otkloni i da hirurg to rekonstruiše dojku da liči na drugu dojku i da žena bude i zadovoljna, da kažem, i tim estetskim momentom. Danas je to 95 i više posto su takve vrste operacije. Kada smo razgovarali o terapiji, ta imunološka i biološka terapija se primenjuje, nažalost, i dalje samo u poslednjem stadijumu bolesti. Niste u pravu. Nije u 4. stadijumu bolesti, ne, apsolutno niste u pravu. Ne. To ima mesto i godine su tu, mlađe žene će predobiti i taj status, kakav je tip tumora, podtip, kakve je građe. Nije, ne. Ta terapija, pa vidite, ako je nešto terminalni stadijum, neće se to puno ni lečiti. Osim, kako da kažemo, osim palijativno. Ako neko dođe u 4. stadijumu bolesti, kako kažete, znači da se taj rak raširio i na kosti, i na pluća, i u jetru, i nekima i u mozak. Tu nemamo, nažalost, ovo sve što sam pričala kao jednu veliku, široku paletu, tu smo nemoćni. Kad se bolest toliko raširila. Dobro, tu nemamo nešto puno vremena. Pa, kada se to toliko raširilo. Dobro, drago mi je da za to nisam u pravu. Ipak kod nekih drugih tipova karcinoma je tako, recimo kada je melanom u pitanju. Tu dobijaju možda tu imunološku terapiju samo oni pacijenti koji su u poslednjem stadijumu. Pa, zavisi od lokaliteta, od vrste tumora, nažalost, puno tih bioloških lekova se daju do progresije bolesti. Znači, neko može primati nešto, eto, melanom 3 godine, 5 godina i čim bolest krene dalje, terapija se obustavlja jer više nema svrhe je davati. A dokle god ga drži u, da kažem, jednoj remisiji, drži ga. I onda je to jedan kvalitetniji život. Jer nije cilj onkologije, jeste cilj onkologije da rak se prevede u jednu hroničnu bolest. Ali nije ni cilj rastezati život, moramo gledati i kvalitet života. Mislim da je svaka bolest, mislim, koja god je u pitanju, da je to važnije, nego se tu mora napraviti balans. I upravo tako možemo i da završimo ovu temu, a to jeste da ukoliko se karcinom dojke otkrije na vreme, da imamo jako velike mogućnosti da živimo još dugo, kvalitetno i srećno. I evo za kraj možemo da apelujemo na sve žene. Da li muškarci dole? Mi znamo da u teoriji postoji i karcinom dojke kod muškaraca. Pa nije u teoriji. Meni koja to radim svaki dan je vrlo praksa. Imamo muškaraca. Statistika kaže 1:1, to je u našim uslovima malo i manje, znači na 100 dokazanog karcinoma kod žene, ne znam, 0,8 muškaraca dođe, ali pošto radim tu gde radim, to je i koncentracija te patologije, mislim, ozbiljnija, ima, lečimo, zavisi opet i u kom stadiju. Ako muškarac dođe čim je primetio čvorić u dojci, to se lepo leči i može da bude gotovo izlečen taj čovek. A ako čeka, nije mi ništa, pa prođe jednako par meseci, pa par godina, pa se to uveća, pa se uvećaju žlezde u pazuhu, znači rak se već tu proširio, pa bude po nekim drugim organima. Onda, kao i kod žena, kako kažem, isto se leči. Znači, ono što je najvažnije je da otkrijemo karcinom na vreme, a tu nam neće pomoći ni svi lekari ovog sveta ukoliko žena ne vodi računa sama o sebi, ukoliko svoje telo ne posmatra, ukoliko ne ide na preglede redovno. Jeste, pa jedino što mogu da kažem,
što uvek kažem da se zaista uzme svoje zdravlje u svoje ruke, da se ne čeka, da vas neko zove, da vas neko vuče za ruku, moli, da se pregledate zaista. To je pregled koji dok odete kod lekara, dok se skinete odeću, snimite i dobijete rezultat, ne prođe ni 45 minuta. Mislim da jedanput u 2 godine svaka žena može izdvojiti toliko vremena da za sebe, da uradi mamografiju, a zaista može da znači glavu na ramenima. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vam. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom i često razgovaramo o zdravstvu i o zdravlju i nadam se da će vas to naterati možda da razmislite o tome da odradite sve preglede i da, kao što je doktorica Nataša Parvulović rekla, uzmete svoje zdravlje u svoje ruke. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.